Evo ovako, koje telefone smo radili u ovoj godini? Još 16. januara, dalekog 16. januara, zima je bila, stigao je OnePlus 15R. Verujte mi, ja sam i zaboravio za ovaj telefon. I onda kad se malo setim, prosto mi je čudno, ipak 6 meseci i onda, znaš, predlažem tako neke telefone. Pored ovog telefona, stvarno mi je bilo teško da predložim bilo šta. Znači, radili smo Honor Magic 8 Lite, koga smo polupali, ako nisi gledao, gledaj. Pa smo onda radili Honor Win, koji je iznenadio me uz pomoć jednog prijatelja kanala koji je donirao ovaj telefon. Inače, nisam ni znao za ove telefone, vidio sam kod samo tehnike da ovaj Honor Win postoji. Znači, 3. februara Honor Win, znači nakon 4 dana stigo je Redmi Note 15 Pro 5G, koji vam pokažem sve od Redmi Note 15 Pro Plus. Pa onda je stigo, nažalost, ili na moju sreću ili na moju žalost, stigo je S26 koji i dalje koristim 10. marta. Pa onda posle toga stigao je Honor 600 Lite, koji je jako zanimljiv telefon. Pa je onda stigao A57. Pa je onda stigao Poco X8 Pro 21. aprila. Pa 28. aprila A37. I onda dugo ništa nije bilo, međutim sad ne mogu, zato što sam ograničen ovom platformom, ne mogu da vam prikažem. Stigla je Motorola Signature 7. maja i 16. maja Honor 600 Pro su stigli na recenziju, tako da to su tih 12 modela koji su bili za ovih 6 meseci. Prvo sam ovako 3 kategorije telefona, to su flagship, nisam ih imao mnogo, prošle godine sam imao mnogo više flagship telefona. Mid-range, to je taj budget mid-range, nisam radio one kršologije, ono ispod 200 evra, to me ne zanima, znači jeftiniji mid-range i ovaj normalni mid-range, ono preko 300 evra, znači do 300 evra i preko 300 evra. Sad ću vam kažem šta ste vi glasali, iako nije bilo nešto mnogo vremena, zato što sam danas stavio na glasanje danas popodne pre par sati, možda koliko pre 2 sata, sad ću da vam pročitam šta ste vi glasali, pa ćemo, eto da vam kažem, evo radim sad refresh, malo sporije radi vratno zbog interneta, ili evo ovako, znači do 300 evra, znači Honor 600 Lite je 42%, vi ste glasali, Galaxy A37 33%, Redmi Note 15 Pro 5G 3% i Honor Magic 8 Lite 22%. Znači, to je to do 300 evra, to ste vi glasali, znači skuplji ovaj mid-range, OnePlus 15R 8%, nisam ni očekivao više, Redmi Note 15 Pro Plus i Poco X8 Pro, znači vas ukupno je glasalo jako malo, 3% je glasalo, Galaxy A57 36% vas je glasalo, Honor 600 Pro 54% i za ovaj flagship Honor Win, iako je to gamerski telefon, ali i flagship je po mnogim karakteristikama, znači morao sam da ga stavim u flagship zato što nemam posebnu gamer. Znači 28% iznenadilo me zato što ga nema na globalu, ima ga u Kini, 28% vas je glasalo za taj telefon. S26 52% vas je glasalo za S26, to je telefon koji ja koristim, je Motorola Signature 20% vas. Budžet taj mid-range, znači ti telefoni do 300 evra, znači ima 4 telefona, to je 8 Lite, Redmi Note 15 Pro 5G, Honor 600 Lite i A37. Znači ovde ja ne govorim šta bi ja uzeo od ovih telefona da koristim, nego eto, najzaokruženiji neki telefon koji ću ja da proglasim uz pomoć vas za ovu polovinu godine, za najkompletniji, najbolji telefon je po meni, to je Honor 600 Lite. On je meni pokazao nešto najviše, onako i ne znam, ako vam kamere nisu primarne, znači telefon je onako bukvalno odlično odrađen, telefon je stvarno u ruci lutka bombonica, tako da što se mene tiče, pobednik ove prve kategorije Honor 600 Lite. Čestitam Honoru, svaka čast. Sad, ovaj mid-range, što da kažem, preko 300 evra, tu smo imali OnePlus 15R, Honor 600 Pro
Redmi Note 15 Pro Plus, A57 i Poco X8 Pro. Ako bi gledao ja samo sebe, šta ja volim, to bi bio A57. Međutim, neću da gledam samo sebe i neke moje tripove sa mene. Možda bi bio izbor OnePlus 15R, ali tog telefona nema zvaničnog na našem tržištu, nažalost, tako da velika većina ljudi uvek će pre uzeti neki od ovih telefona što može kod nas zvanično se kupi na kanalu, tako da što se mene tiče i u ovoj kategoriji je pobednik Honor 600 Pro. Čestitam Honoru, ne znam šta da kažem, iako bi moj izbor bio OnePlus 15R, ali ne samo iz razloga Always On displaya, ali Honor 600 Pro po meni, ja mislim da je bolji zaokruženi telefon što se tiče kamera svega. Honor 600 Pro je po meni budžet telefon godine, prve polovine ove 26. godine i sad imamo flagship, to je Motorola Signature, imamo S26 koji ja koristim i znam velika većina vas će sigurno misliti da će ovaj telefon biti pobednik, ali sačekajte malo, imamo Honor Win. Honor Win je mene oduševio, jedinu manu mu dajem, to je taj kineski ROM. Da nema kineski ROM, da je to na globalnom tržištu, vjerojatno bi i ja ga proglasio za telefon godine, ove prve polovine godine. S26, pošto ja nosim maltene od početka, uz kratke neke pauzice, bukvalno sve sam provalio i mane i vrline, pričao sam dosta o tim manama, nekim bugovima, hvala Bogu to su ispravili, iako je to moj izbor, proglašavam ne teška srca, ali šta da vam kažem, Motorola Signature definitivno po meni najzaokruženiji, najbolji telefon koji sam radio u ovoj godini, u ovih prvih 6 meseci, iako to nije moj izbor. Moj izbor je, nažalost, Samsung S26, ali ja ne mogu da vama namećem moje neko mišljenje zato što ja sad nosim ovo da je to najbolji telefon. Ne, to je moj izbor, je Samsung S26, ali Motorola Signature po meni je flagship godine, iako ja nisam imao mnogo nekih drugih flagship telefona, znači Motorola Signature i dalje u mojoj glavi je nešto najbolje što sam ja imao u ovoj godini. Eto, ljudi, to je onako moje skromno zapažanje ovih prvih 6 meseci, znači opet kažem, ovo sve radim uz pomoć štapa i kanapa, nemam nikakvu podršku, ja radim sve sam na kanalu. Želim da se zahvalim svima vama koji podržavate ovaj kanal, svima koji lajkujete, koji komentarišete, koji delite sadržaj na ovom kanalu, vama koji finansijski pomožete ovaj kanal, tako da nema vas, ne bi vjerojatno bilo i ovog kanala, tako da ljudi, hvala vam stvarno na svemu, idemo dalje. Opet kažem, ja koristim ovaj Samsung S26 zato što moram. Mnogo bi puko para, evo kupio sam i novu maskicu, super mi radi, međutim svima bi preporučio, zato što znam velika većina ljudi više voli velike telefone i onda zato ja neću da kažem da je S26 najbolji telefon, možda po nekim parametrima i jeste, ali pošto ja volim kompaktnije modele, ali ja sam ja, vi ste vi. Gledajući ovako, čitajući vaše komentare, družići se s drugim ljudima, gledam ovako šta ljudi nose, vidim da velika većina ljudi voli veće telefone, tako da ne bi ljudi izabrali po mojoj logici S26, tako da eto, čitao sam vaše utiske, vaša glasanja sa Telegram grupe, vidim šta ljudi razmišljaju, tako da Motorola Signature po meni najzaokruženiji, najbolji telefon koji sam imao u ovoj godini. OnePlus 15R, nažalost nema ga kod nas, možda je on najmoćniji hardverski, možda se meni njegov Android skin najviše sviđa, ali opet, nema ga na globalu, to mu je veliki minus, onaj što se imamo India model nema eSIM, nema telefoto kameru, Motorola tu ga kida, znači Motorola možda nije najjača u svemu, ali opet kažem, mnogima je bitna baterija, brzina punjenja, iako ja prelazim preko svega toga zbog kompaktnosti. Ne mogu jednostavno da se mere baterija na S26 sa Honorom, sa Motorolom, sa Kinezima, jednostavno on ovde kaska, znači S26 ima katastrofalno, užasno punjenje od 25 W, užasnu bateriju kad poredim s ovim drugim telefonima, ali opet ja sam ga izabrao samo zbog kompaktnosti uređaja, tako da eto ljudi, to je meni onako iz srca, možda se vama to sviđa, možda se ne sviđa vama, ali ne znam, jednostavno Motorola Signature je po meni mnogo bolji telefon nego S26, to je ta priča.